10 ljudi, Ćofio, dobrodošli na Phone Games Značka Srbija. Sada igramo sa malim Fićom. Ludi mali Fićo. Znate šta, ovdje će biti jedan troll. Dođi Fiću, brzo. Dođi sa zombima. Svaki još igraš. Upravo si ti ušao u ovaj Nether portal, je tako? I zaglavio si se u njemu. A kako je to moguće? Tu ne znam, isključio se. Pa da. Veljko je stavio da eksplodira. Veljko je možda slučajno polomio kockicu u Nether portalu i to se izgleda sa Ili crkvom. ulazim u svijet. Ajde ući. Jesi ti dalje u Nether portalu? Evo šta je Veljko poradio od celog Nether portala. Gdje si ti, Veljko? Kako si se vratio kući, Fićo? Lijepo. Gledaj ovo. Pa pravi Nether. Pravim ga, evo ga. Ja te volim, brate. Čuti, evo te. Što donosi ženski skin? Ja. Da. Ja nosim ženski. Ti nisi normalan. Ja volim žensko. Pa dobro to. Nego što nosi ženski skin. Što? Ne znam. Ajde svi da uđemo u ovaj Nether portal. Vidiš, Fićo? Čekaj. Samo da uzmem mač. I treba mi nešto od... Izvinjavam se, lag. Jo, Reklama. Ajde, Fićo, idemo! Ajde ulazi, Fićo! Ulazi ti. Ajde bre sada, šta ti teško? Ajde zajedno. Ajde, čekaj. 3, 4, opa! Veljko, uđi. Gdje se Ramovića? I u Nether. I ja sam u Netheru. Vi gdje ste? Ja sam ušao. Filipe, ti hoćeš ovdje dole? Aha. Sada si mali Fićo zaglavljen u Netheru. Pa nismo. Jesi, ne znam, ne možeš sada se vratiš kući. Nismo. Nemoj ti napravi Nether i struši ga odmah čim dođeš. Sakri se negdje, napravi Nether i vrati se kući. E pa ja sam se vratio kući. Kako si se vratio kući? Kako si se uspio vratiti kući? U Netheru. Ha? Ne pa i Nether. Nema veze. Mali, ti iđem. I napravio sam Nether. Izlaz napravi Nether. Okej, idemo u Nether. Ali sad imamo oko njega cvetić. Dođi Fiću u Nether. Kroz njega. Aha. E sada će, Fićo, vrati se. Budi ovdje, Fićo. Ovdje, Veljko, dođi ovdje kod nas, je. A što nam više uzem da bi napravio onaj Nether? Veljko, dođi ovdje gore kod nas, imamo mi Nether, dođi gore. Prati me. A šta ono za ono? Prati me. A šta treba za ono ljubice? Upaljač, ajde. Dođi, Veljko. Pokvario je Nether. Ne pa Veljko. Izlazi. Dođi, ne, dođi kod nas. Dođi gore kod nas, Fićo. Veljko, Ja izlazi. vrati se sada kroz Nether. Vratit ću se kroz. Naime, napravim Nether nešto. Šta je? Ne znam. Ha? Da vidi. Ti. Upali svjetla. Većini neko, Fićo, šta Ovo je? daš kume. Fićo. Ne, vrati se vamo u Nether. Ima da napravimo jedan fight. Ješ. U neku pećinu. Ajde, vrati se vamo u Nether. Dođi se ku mene, ajde. Napravim novi. Ne, samo leti u taj Nether. Klinac će sad Fiću doći u Nether. Ko? Klinac će sad doći kod nas. A mi želi nešto da napravimo. U Netheru. U Netheru. Da, napravi novi Nether i doći. E pa dobro. Izvinjavam se, lag. Vrati se svi u Nether, Bravo. Pratite me sad. Pratite me sad, ljudi. Vidite vam, pratite me, evo. Opet sam prošao. Vrati se sad, Fiću, popelji se gore. Gdje smo mi, vidjet ćeš i mene. Dođi, Veljko. Gore. Ušao sam. Jedi ušao? Napravim novi.
Fićo, imam sve za Ja da se tuču neću. Mora. Ne. Okej, sad ću prebacim i Veljko i mali Fićo će se tuču. Mora. Dođi Fićo gore. Dođi u Nether kod nas. Doći to kod nas. Dođi Fiću u Nether kod nas, ajde. Napravim ja jedan ide. Pa ti gore, Filipe. A? Ili drugi. Fićo, pogrizni sam. Ne veze, dođi vamo. Dođi, stanite u ovaj krug. Stanite u ovaj krug ovdje. Stani ti Fićo ovdje, nije ovo krug, šta je ovo? Stani ovdje. Vidiš ovo, možeš da staneš ovdje kod ugla. Ovdje. Da, Veljko, stani kod drugog ugla, dođi. Što to radiš? Daj! Treba će ta vatra se izgasi, pošto neće, nažalost. Jesi stao Veljko kod tog ugla? Što mi gađu sve vjetrova? Svako da... Okej, idite sada u server. Dolaze. Veljko, I danas je nova epizoda sa Veljkom. Fićo, stani ovaj ugao ovdje. Ovaj ovdje, gdje sam ja. Stani ovdje. Sad kačem dole. Okej, Veljko, stani tu. Ring počinje za 3 sekunde. Veljko, bijete. I šta će Veljko doradi? Ovo je bitka u paklu. I ja ću dijem dole. Pa se smrdim. Ne, Fićo. Mali Fićo. Evo ga, Fićo, bij ga brzo, bij ga, Fićo. Ili ga dolazi ka tebi, eto ga, bij ga, Fićo. Pa ne, ću dole u lavu. Ne, budalo. Nemoj, Fićo. Odi ovaj. Budalo, spada hija. Mali Fićo. Pozdravio ti Sinša. Ti svidiš? Evo ja sam ustala. I dok ti ide hode u ljude. Klinac, sad ćemo dođemo. Koga udaraš? Tebe. Okej, bit ćemo se na ovom mjestu. Ja, servesa. Fićo, gdje si? I ubije pat. A gdje ste? Ja letim. Če? Čijebot. Možda me ubiješ? Ne. A moj ubij me. Pošto ja nisam sa srcu. Pošto sam ja sa srcu. Okej, sad se ti Veljko borite u Wordi. Brzo, fight! Sačekaj, isključilo mi se. Nažalost, Fićo, Veljko morate bije, tako su pravila ovdje. Sad ću da isključim. Davit će se. Sad ću da isključim Minecraft. Nema problema s Veljko bije, neće Veljko te bije. Ne bijete Veljko. Nećeš što ti krao. Pa ne bijete Veljko. Pravit ću Nether i sam ću Moje djelom. zaučiš. I nažalost, mali Fićo je poginuo. Ja sam usranu debelu. Pa ti si debel. Pa ti si žgoljaba putala. Pa ti si usran. I kad bio mali ljubac. Rap battle. Fićo, gdje si ti, je? A pod vodom? Brzo, Fićo, bi Veljka, eto ga vam, on te je naveo pod vodu. Ne moram. Brzo, Fićo, eto ga. Eto ga, dolazi ka tebi, brzo, Fićo. Beži, Fićo. Beži, Fićo, jurite, beži. Beži, Fićo, jurite. Eto ga iza tebe. A ti Pa šta se biješ ti, bre, mali, da dobiješ batine. Češ te bijem sada. Ko je gladan? Ti nemaš mesa. Kome su trošene putke? A kome se potrošene putke? Me... Kome? Uzmite! Bacam. Biga mi. Barigo. Gdje si? Fight! U ringu. Ko? Dobre. E pa ide, neću još da igram. Neću još da igram. Boli me guzica. Ubijam te, Filipe. A nemoj, ja sam žensko. Žensko. Daj ti mesa, Fićo. Daj ti mesa, pošto nemaš pomoći. Budke ti ko... Izvim, slag. Opa, već ide bitka. Opa.
Nemoć ne smije nikuda se vidjeti. Jo, mali jebat ću ti te. A sad čekaj. Djevojčici. Nemoj, neću, iskuću majka. Bolje da pljatunim. Pa nemoj, Opa! Kako je udario Veljka! Unesviš se. blago Veljku, njemu sve butke. Nije nego... U njemu sve menzani. I pa neđu. Dobro, nećemo te više bijemo. Sad ti uzmem vampitak. Pa nemoj, ko će ovo? Veljko! Nema Veljko, nema. Nokaut. Hoću nokaut. Skakam se. Veljko ubije, Veljko Nemoj ga Veljko više. Nemoj Veljko. Samara te juri. Veljko pomagaj. Beži, biće, ne mogu ništa da vidim ni sad. I pa neću više igrati. Nemoj. Ja sad ti iskućem sve reći, neću ništa. Nemoj Veljko ga više. Evo daću ti ja mesa, Fiću, daću ti ja mesa. I nisam iskućen. Imam ja mesa. Nemoj ga Veljko. A ti ću pomagaj. Eto najbolje. A Fićo, možda pomožeš nekada? Ubij ga Pa ti. šta misliš da radim? Ubij ga. Ovo ga ubije. I da zaborbe. A pusti mi da ga prebijem. Nemoj, dovoljno si gatko. Dođi vam. Pa nemoj. Neću. Samo pola srceta. Dobra, neću. Toliko ljudi u ovom fajtu. Veljko, koliko imaš srcica? Da vidi. Pa nemoj tvoju devojku da ubiješ. On je nažalost ljudi devojka. Došla fajtana. I pa sad ću ubiješ da. Sad je samo ako nađeš lavu. Ja ću vas gledam kako se tučete. Poko, jeblatko. Sačekaj. I to bi ljudi izgleda bilo to za sad. Tako da, ako vam se svidio klip, ostavite like, share, subscribe. Ovo je bilo malo trolovanje Fića, koji se pretvara da je žensko, da ga ne bi bili. Tako da, hvala što ste gledali i vidimo se u sljedećem klipu. Sada je klip! Ćao!